nema patnje za onog ko voli treći da. Danas smo u crkvi čuli da su dugotrpeljivost i blagost pokazati čovjekove ljube. Kada neko posjeduje dugotrpeljivost i dobrotu, to otkriva da taj posjeduje u sebi ljubav. Kada čovjek nije dugotrpeljiv, kada sve traži odmah i sada, kada nema blagosti i mnogo stranu dobrotu i kada je nestrpljiv, on je onda manjkav što se ljubavi tiče. Ako je manjkav u ljubavi prema bratu, znači da je manjkav i u ljubavi prema Bogu. Jer Bog je ljubav i koji prebiva u ljubavi, u Bogu prebiva i Bog u njemu. Neki svetitelj je posmatrao jednu dušu kako prolazi mitarstva i odlazi u onih život. I pošto je prošao gotovo sva mitarstva, zaglavi se. Stade kod posljednjeg mitarstva nemilosrdnosti, to jest kod demona koji hvata one koji nemaju ljubavi i pade u ad. Tom svetitelju bi mnogo žao zbog neuspeha te duše, zar da propane kod posljednjeg mitarstva. I zaista, deco, ako nemamo ljubavi, ni mučeništvo nas ne spasava. Sveti Kozma Etolski kaže: video sam dve ljubavi koje spasavaju. To su ljubav prema Bogu i ljubav prema bližnjemu. A na drugom mestu još veli: kada volimo Boga i bližnjega, ne treba ničega da se plašimo. Drevni oci su se mnogo čuvali da ne ražaloste bližnjega i činili su sve samo da se to ne desi. Čak su i sami trpili štetu da ne bi one raspoložili brata, da ga ne bi povredili, pa makar sagrešio. Jer kada ima ljubavi, postoji lep način ophođenja koji ublažava bol i olakšava nevolju. I Bog koji ispituje srce i bubrege, kada vidi dobro nastrojenje, šalje svoju pomoć. Bio je jednom brat koji imao telesnu borbu, pa je stalno odlazio kod jednog starca i to mu pričao. Starac bi mu uvek rekao: odagnavaj pomisli izgovarajući umnu molitvu i ništa ne brini. Umirit ćeš se, proći će. Bog je milostiv i milosrdan, pa će ti pomoći. Ja sam se mnogo borio, ali sam sada miran. Dođe taj brat opet kod starca i reče mu: ja te zamaram, starče. Ama ne, čedo moje, koliko god puta imaš te pomisli, ti dođi pa mi ih reci. Ja ću ti opet isto reći, a Bog će učiniti svoje čudo. Posle nekog vremena ujde Bog, ljubav toga starca, ali i trpljenje i trud onoga brata da neprestano odlazi kod njega. Smirava se i ispoveda, pa zaustavi telesnu borbu koju je buči onoga brata. Odatle vidimo da ljubav pobeđuje svet, da pobeđuje sve demonske ujdurme. Zašto? Zato što je ljubav Bog, ljubav i Bog su jedno isto. Ali ne grešna, sebična ljubav, nego ona najčistija i najiskrenija koja za pozadinu i osnov ima Hrista. Zato što je Hristos postao čovjek i iz ljubavi se žrtvovao za nas. Nismo uspeli da shvatimo ovu tajnu Božju. To se naravno otkriva duhovnom čovjeku kada mu Bog otvori um da razume pisma. Sve to slušamo kao slovo, kao teoriju, ali kada se udubimo, onda slovo postaje duh, postaje život, postaje stanje, postaje veza sa božanskim, postaje dodir sa Bogom. A taj dodir šta ima za posledicu? Kada se naslonimo na nešto ledeno, onda se smrzavamo, a kada je nešto vruće, opečamo se. Kada dodirneš Boga, pa ti se učini kao oganj, to je oganj u tebi. Kada ga dodirneš, pa on svetlost i ti postaješ svetlost. Kada ga dodirneš, pa ljubav i čežnja, onda nastaje ljubav i žudnja za Bogom u tebi. Šta od mene traži Bog? Da mu odgovorim svim svojim srcem, svom svojom snagom i svim svojim bićem i da volim svoga brata kao samoga sebe. Hristo zahteva od nas ono što je sam činio. Da volimo svoga bližnjeg, dao nam je tu moć, ali mi nismo prijemčiji po svojoj slobodnoj volji. Da li je to napor? Da li je to njiva? Pa on od mene traži da kopam i da rukama čupam trnje. Ne, šta mi on kaže? Promeni svoje nastrojenje, ja ću ti otvoriti raj, daću ti samoga sebe. Ali mi to ne činimo, imamo razmirice jedan sa drugim i svađe i dostojni smo stide i sramote. Nije da sunce ne sija, ali mi namerno zatvaramo oči i nećemo da vidimo, nećemo da se ogrejemo, nećemo da sinemo njegovom svetlošću. Radio smo u tami, pa se bez kraja i konca prepiremo tražeći šta je u pitanju.
ali nije u pitanju ni prozor ni sunce, već to što ti nećeš da izađeš iz tog kruga, nećeš da pogledaš napolje, pa da i ti postaneš sin svetlosti. To naveli naše ljubljeno evanđelje. Treba da nam bude najdraže, jer bez tog kompasa niku ne možemo. Kao što brod ne može da plovi po okeanima bez kompasa koji mu pokazuje kuda da okrene kormilo, tako i mi ako nemamo evanđelje u rukama, nemamo vodiča, nemamo kompas, nemamo ništa. Zato dakle ne gubimo vreme. Ja to prvo sebi kažem da bih se ja probudio, bez ljubavi ne treba ništa da činimo. Na kraju ću vam ispričati priču o još jednom žrtvovanju, to jest o čovjeku koji je žrtvovao svoj život za spasenje jednog svog bližnjeg. U stara vremena iz jednog mesta u drugo putovalo se kolima ko su vukli konji. Budući da su često prolazili kroz oblasti gde je bilo razbojnika, zveri i tako dalje, kučijaši su imali sa sobom oružje. Kroz rusku stepu putovalo su dvojica ljudi, gazda i njegov zaposleni, kolima koja su vukla četiri konja. Imali su sa sobom i hranu za dugo putovanje. Dok su prolazili jednim pustim krajem, napadne ih čopor vukova. Ljudi su prvo počeli na njih da pucaju, pa su ih držali na nekom odstojanju. Potom, pošto su im se vukovi približili, bacali su im hranu koju su imali. Vukovi to pojedoše i opet pojuriše za njima. Nakon toga su se setili da ostave dva konja za hranu izgladnelim zverima, jer su videli da neće moći da se izvuku. A potom reče gazda, koji je bio hrišćan, slušaj, ti imaš decu, moraš da se spasiš. Preseći ćemo kaiševe i spregnuti jednog konja, a ti ga zajaši i beži. Jer ako nastavimo ovako, vukovi će proždati nas obojicu i oba preostala konja. Bar da se spasiš ti koji imaš decu, a ja imam samo suprugu i bezdetan sam. Neka mene proždru. Ali ja sam samo tvoj potičnjeni, ti si tako dobar gazda. Nemoj sada, ti treba da se spasiš. Nalažem ti da ispregneš konja i odjašeš. Napokon prisili potičnjenog da prihvati njegovo samožrtvovanje sa nadom da će mu odvesti pomoć iz obližnjeg sela. I tako on uzješe konja u trku i odjaše. Vukovi nisu mogli da ga stignu jer su se umeđu vremena ubacili na drugog čovjeka i konja preostalog u zaprezi. Pobegne dakle potičnjeni, ode u selo i poviče na sav glas pozivajući ljude. Vukovi ulaze u selo, pohitajte. Kada su ljudi požurili da spasu gazdu i konja, mogli su samo da se uvere da su ih vukovi već proždrli. Na onome mestu gde se to dogodilo, seljani podigoše spomenik na kome je pisalo: ovde leži onaj koji je položio svoju dušu za svog prijatelja. Hrišćanin se dakle žrtvovao za svog prijatelja, za svoga bližnjeg. Takva žrtva prevazilazi sve veštastveno, jer koliko god obara neko da podari drugome, to ne može da se uporedi sa životom jednog čovjeka. Eto, to malo što je Bog dao da vam kažem večeras, deco, nadam se da će i blagosloviti, kao što je blagoslovio onih pet hlebova u pustinji, da biste se duševno nasitili. A ta hrana neka nam da snage da prevaziđemo svoje slabosti i da postanemo ljudi i evanđelja, Božji ljudi, ljudi koji će tvoriti zapovesti Božije. Amin, da tako bude.